će bre? Pored Berešta. Viktorija! Ljudi! Da vam je? Pa nema, neću se ponovno, rekla sam, nije mi prijetno, ne mogu da se opustim, od kad je ušao nisam isto, što se tiče nas dvoje, mislim da nikome ne bi bilo prijetno, da mi je neko rekao to će, da će tako da bude, veruj mi da možda bi se neke stvari ne bi desile, ovaj, tako da, to je to, ne mogu, ono je to, ne to ti je odgovorno. Ćao, ne znam. E, Saru. E, samo pre toga želim čestitam ja ovaj, Slobinom tati Dušan rođendan, da ste živi i zdravi, čuvajte se i čekajte nas da izađemo. Saro, slažem na to da smo imali ti i Aran.